Gospodine Nešiću, nalazimo se u vašem salonu, zaista prijatan ambijent i nije ni čudo, vi ste zaista profesionalac u svom poslu i ovo je prilika da vas malo bolje upoznaju oni koji vas ne znaju dovoljno, a povod našeg razgovora je upravo jedan značajan događaj za vas koji predstoji ovog vikenda. Hajmo da pođemo od vašeg posla. Koliko se dugo već bavite, kako bi se to reklo, frizerajem ili kako je stručni naziv za vaš posao? Pa jeste, ja sam krenula, da kažem, eto, sa nekom porodičnom tradicijom. Moja majka je bila frizer i ona je, da kažem, u poslu od 72. godine bila. Znači, naš salon je nekih 46 godina prisutan u gradu. Inače, završio sam srednju školu u Kragujevcu, a kasnije sam nastavio sa višom školom u Nišu. Tu sam dobio zvanje nastavnika praktične nastave i kreatora muško-ženskih frizura. A od 2006. godine, pored posla u salonu, radim i u školi, srednjoj stručnoj školi u Pirotu kao nastavnik praktično teoretske nastave za frizere. Kako ide posao u ovom malom gradu? Nije čudo da ste prepoznatljivi, znaju svi za Aleka, možemo slobodno da vas tako zovemo. I zaista je tesno kod vas i kada je termin u pitanju, kada je zakazivanje u pitanju, koji god tretman da je potreban. Kako ide posao? Pa jeste, Bogu hvala, posla ima dovoljno. Ipak ima ljudi koji prepoznaju kvalitetan, profesionalan rad i što se toga tiče, sasvim je u redu. Uvijek imam. Možete li mi reći šta vas konkretno razlikuje od drugih? Hajmo da navedemo šta to mogu vaše mušterije da dobiju ovde, što ne mogu kod drugih? Pa ne znam, mislim, mogu da kažem da je to jedan detaljan, profesionalan rad i velika ljubav prema poslu. I velika želja da budem, da kažem, svakog dana sve bolje i bolje. Prosto da se negde takmičim sa sobom, da pomeram svoje granice i da neprestano prestajem da volim svoj posao i da se trudim da budem, eto, uspešni i kvalitetni. I naravno da pratim sve moguće trendove koji su aktuelni i interesantni za moj posao. Da li se dešava, pretpostavljam da da, ali eto, reći ćete nam vi, da li se dešava da dođe mušteri i da ne zna šta je potrebno, želi neku promenu? Da li uvek kada dođu tako sa neznanjem, izađu zadovoljni iz vašeg salona? Pa ja se nadam da izađu zadovoljni kada se toliko puta i toliko godina vraćaju u salon i mislim da mogu sa punom, u potpunosti da kažem da uživam apsolutno poverenje svojih modela i uglavnom mi se prepuštaju ono kao šta ti misliš da treba, to je najbolje za mene, apsolutno. Imate novinu u salonu, a to su ove stolice gde perete kosu. U čemu je tajna? Šta se zbiva ovde? Da, to su stolice sa šijacu masažom. One maksimalno doprinose ugođaju pranja kose u živancija. I kakvi su komentari mušterija? Uglavnom su oduševljene, uspavao si nas, super je, dolazimo opet, možemo samo na masažu, na frisiranje. I sada... Zato je druga stolica, naravno. Jedna je uvek dostupna.